Danas počinje Ritual Fest, kapije otvaramo u 6 sati, u 7 sati počinje prvi koncert, u pola 8 će biti svečano otvaranje gde posetioci očekuje puno iznenađenja. Karta košta za jedan dan 800 dinara, za dva dana 1200 i mogu da se kupe na ulazu. Takođe tamo će biti hrane, pića, može znači, ceo dan, celu noć da se uživa. Imamo tri bine, to su dub, jungle i rock'n'roll bina, na kojima će nastupati Remark, Brigadir JC, Coyote iz Iceburna, Mini Linija, takođe Shalamanda Hi-Fi, Digitron Sound System, Egole, Sight Al Jam i mnogi drugi.